Nekada samo prazan plac u blizini Borskog jezera, a sada ribnjak sa restoranom, gde se isključivo služi odlična pastrmka, spremljena na razne načine. Kada je ostao bez posla, Jovica Janković je 2008. godine od svoje ušteđevine polako počeo da gradi ribnjak. U tom podvigu imao je veliku pomoć prijatelja i porodice. Ja uložio dosta sebe i svoj trud i svoje znanje, a pokušam da napravim da bude to od drveta, sve da bude kamen, da ne guram urbano nešto da bude. Da bude toliko prosto, a meni svrsigodno. Da nisam ja para, možda mi ga drugačije napraviti to sve. Ali ja pokušam to da ide što lakšim putem i meni finansijski, a i da se lepo izgleda. Okružen netaknutom prirodom, etno-restoran Anđela i Oca zamišljen je kao mesto za prijatan ručak na otvorenom, te zato radi tokom toplih meseci u godini. Treniram da ne bude ništa drugo, samo da bude pastanka, riblja čorba od Dunavska riba koju kupujem od ove halasa, to sve, salatica, normalno krompir salatice, pivo, rakija, ono proizvod što tiče naših srpskih proizvoda. Ne guram hemikalije neke da bide, da se kod se gura. Samo to proste, najprostije što može domaćinski. Znači, za jednog domaćinstva što su ljudi stvarno zadovoljni i oduševljeni su i prepoznati se po toj priči. Isključivo spremam pastanku na roštilju, ne u fritezama i netao. Samo isključivo na roštilju, da osjetiš taj ukus, miris, baš kakav je jeste, da osjetiš da ješ nešto postoje stvarno dobro. Nekada samo želja, sada je porodični posao u koji su, pored Jovice, uključeni njegova ćerka Anđela, zet Nikola, ali i unuci. Trudim se da pomognem koliko god mogu, i oko bazena, i oko ribe, i oko restorana. Najviše sam za roštiljem, naravno kad imam vremena. Pošto radim i u drugoj firmi, kad god imamo vremena, dođemo ovde i koliko god možemo, pomažemo Jovici. Pa jeste teško. Pogotovo kad dođe dosta ljudi, teško jeste, ali se trudimo. Trudimo se da što bolje to iznesemo kroz restoran, kroz baštu, da ljudi uvek budu zadovoljni. Pastrmka se smatra za jednu od najukusnijih slatkovodnih riba i veoma je zahtevna za uzgajanje. Ja traži isključivo čistu vodu, bakteriološki potpuno bude ispravna i ona ne uzima hranu sa dna. Dok hrana puta u vodi, ona tad uzima hranu. Međutim, ona je toliko pedantna da ne mogu da vam opišem kako to treba, poznaješ materiju dovoljno da bi ušao tu priču. Nije samo ja ću da radim za uzgajanje pasa. Treba poznaješ materiju da bi to razumio i da bi to shvatio. Naravno, isprviš ribu, staviš na 100 dede, što je naravno. Ali sam proces proizvodnje i od mlađi do konzuma, kod mene traje taj, pošto temperatura vode u zimskom periodu čak ispod 6 stepeni, što riba kod mene u tom vremenskom periodu uzima hranu, ali nema napretka, nema koeficijenta iskorišćenja. Ona, hoću da kažem, u hibernaciju, znači kao medved, uzima hranu i spava, država tu kilažu što ona gramažno dobila i tu miruje. E, kako temperatura raste u proleću, tako je dobije na gramažu. Klasiranje ribe, dohranjenje ribe, znači davanja nekih lekova, sve što radi Jovica, pokazuje meni i radim i ja. Koliko je to teško? Pa nije mnogo teško. Ne postoji težak posao, samo volja da se radi. Nijedan posao nije težak ako imaš volju. Volja za poboljšanjem kvaliteta i proširenjem usluge je velika. Jovica planira da u narednom periodu sredi zatvoreni prostor restorana, kao i objekte za smeštaj turista koji žele da posete ovaj kraj. Ovaj medijski sadržaj sufinansiran je od strane grada Bora. Stavovi izraženi u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.